Vesti iz radionice Deda Mraza. Blitzen je sinoć najavio da odlazi u penziju. Jesi li čula, Hana? Ovo mi je prilika da dokažem da sam bolji od tih jadnih Irvasa. Upoznajte Eliota. Hajde, Eliote, to! On je mini konj. Konačno sam ispod 15 sekundi. 127, vreme na listi. Sa velikim snovima. Kad bi mi pružili priliku, znam da mogu da upadnem u tim Deda Mraza. Jednostavno znam. Uspećeš! I zato, dame i koze, dedica uvek koristi Irvase. U ovim prazničnim danima. Evo ga mesto gde Irvasi postaju junaci. Hej, patuljak, druga liga je bila prošle nedelje. Maleni, kad ćeš odustati, Žgoljo? Nikada neću odustati, navikni se na to. Irvasi su budale. Oduvek su bili budale i zauvek će biti budale. Čak i deda to zna. Deda! Ako slušate svoje srce, Sanjari ostvaruju najveće snove. Kolena, kopita, probaj opet. možete ostvariti sve. Možeš ti to! Klinac ima dobre pokrete. Glumci koji daju glasove: Uroš Jovčić, Aleksandra Širkić, Vladislava Đorđević i Peđa Damjanović, Ivana Popović, Marko Marković i Milan Tubić. Probaj da me ne obrokaš. Srećan Božić svima! Barem imamo jedni druge. To je najvažnije. Sanjari ostvaraju najveće snove. Eliot spašava Božić. Uskoro.